Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati iracionalne jednačine, i to iracionalne jednačine takvog tipa da sa jedne strane jednačine koren, a sa druge strane da nemamo koren. E sad, kod jednačina ovog tipa se javlja više vrsta uslova. Prvi uslov koji ćemo morati da imamo, to je da sve ono što se nalazi unutar korena mora da bude veće ili jednako od nule. Dakle, imat ćemo ovde x na kvadrat plus 8 da će morati da bude veće ili jednako od nule, odnosno x na kvadrat će morati da bude veće od minus 8. To je uvek ispunjeno, jer bilo koji broj da kvadrirate, on će biti veći od bilo kog negativnog broja, u ovom slučaju minus 8. Dakle, to je uvek ispunjeno. A sledeći uslov je, koren je takva funkcija da kada izvadite koren iz neke potkorene veličine, vi ćete uvek dobiti broj koji je veći ili jednak od nule. Znači, ako mi ovde kvadriramo i ako nama nestane koren, ovo ovde što je bilo 2x plus 1, ono nikako ne sme da bude negativan broj. Ne može se desiti situacija da smo mi korenovali, a da je bio kao koren rezultat negativan broj. Tako da je to dodatan uslov da 2x plus 1 će morati bude veći ili jednako od nule, to jest 2x će morati bude veći od 0 minus 1, to je minus 1, podelimo celu jednačinu sa 2, x će biti veće ili jednako od minus 1 polovine. Dakle, naš generalni uslov za rešavanje ovog zadatka i prihvatanje svih rešenja jeste da x mora bude veći ili jednako od minus 1 polovine. Evo sad se vratimo na našu kvadratnu jednačinu, ovde kvadriramo i dobit ćemo da je koren iz x na kvadrat plus 8 na kvadrat jednako 2x plus 1 pa sve to na kvadrat, odnosno x na kvadrat plus 8 će biti jednako. Ovo sad rešavamo po formuli za kvadrat binoma, ono prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Znači, imat ćemo da x na kvadrat plus 8 jednako 2x pa na kvadrat, to je 4x na kvadrat, plus 2 puta 2x, to je 4x i plus 1. Sve prebacimo sa desne strane, sa leve će nam ostati 0, imat ćemo 4x na kvadrat plus 4x plus 1 minus x na kvadrat minus 8. 0 će biti jednako 4x na kvadrat minus x na kvadrat, to će biti 3x na kvadrat, ovo plus 4, plus 4x prepišemo i imamo ovo minus 8 plus 1, to je minus 7. I sad to, ajde da još jednom uzmem i da prepišem ovu kvadratnu jednačinu. Sad, dakle, rešimo jednostavno tu kvadratnu jednačinu, znači x1, 2 će biti jednako minus 4 plus minus koren iz minus 4 na kvadrat, to je 16, plus 4 puta 3 puta minus 7, ovde će biti minus, pošto krenuo sam da ga radim postupno, kroz 2, a to je 2 puta 3, x1, 2 će biti jednako minus 4 plus minus koren iz 16 plus 4 puta 3, to je 12, i puta 7, 12 puta 7 je 84, ovaj minus i ovaj minus daje plus, dakle bit će plus 84 kroz 6, x1, 2 će biti jednako minus 4 plus minus 16 plus 84, to je 100, koren iz 100 je 10, pa kroz 6, x1 će biti jednako minus 4 minus 10, to je minus 14 kroz 6, a drugo rešenje je 10 minus 4, to je 6, pa kroz 6, prvo rešenje će biti jednako, ovo može se skratiti sa 2, bit će jednako minus 7 trećine, a drugo rešenje će biti jednako 1. Ovo je prvo rešenje, ovo drugo, ovo je naš uslov. Dakle, po uslovu zadatka x mora bude veći ili jednako od minus 1 polovine, dakle, ovo drugo rešenje prihvatamo, ovo prvo ne prihvatamo, jer prvo rešenje je manje od minus 1 polovine. Evo sada da uradimo sledeći zadatak, opet imamo ovaj koren, sa leve strane, sa desne nemamo koren, dakle, prvi uslov bi bio da ovo što se nalazi unutar korena mora da bude veće ili jednako nuli, pa ćemo mi to da izjednačimo sa nulom i da rešimo kvadratnu jednačinu. X1, 2 će biti jednako 9 plus minus koren iz 9 na kvadrat, to je 81, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 22, to je 88, pa kroz 2. X1, 2 će biti jednako 9 plus minus koren iz minus 7, pa kroz 2. Ovde ova kvadratna jednačina neće imati realnih rešenja. Kada bismo crtali parabolu, to bi izgledalo ovako. Ovde bi bila x osa i ta parabola bi uvek nikad ne bi dodirivala niti sekla x osu,
Dakle, ovde je rešenje pozitivno, to jest koje god x da uzmete, uvek će biti strogo veće od nule sve ovo što se nalazi unutar kvadratnog korena. Znači, ovaj uslov iako imamo kao i da ga nemamo, jer možemo da biramo svako x da nam bude rešenje ove jednačine. Druga stvar je, opet ponovili smo u prethodnom slučaju, ako imate sa leve strane jednačine da je neki koren, sa desne strane mora da se očekuje da broj bude pozitivan ili eventualno jednak nuli, pošto kad izvadite koren iz bilo kog nenegativnog realnog broja, kao rezultat se također dobija nenegativan realan broj, tako da ovo x minus 5 mora bude veći ili jednak od nule, odnosno x mora bude veći ili jednako 5, i to nam je glavni uslov ovog našeg zadatka. Sad uzmemo i kvadriramo ovu našu jednačinu, dobije se sa leve strane bez korena situacija 0,5 u zagradi x na kvadrat minus 9x plus 22 da je jednako x minus 5, pa sve to na kvadrat. Ovo 0,5 mogu da napišem kao razlomak 1/2, pa taj razlomak ćemo da izgubimo tako što ćemo celu jednačinu da pomnožimo sa 2, imat ćemo x na kvadrat minus 9x plus 22 da je jednako 2 puta x minus 5, pa sve to na kvadrat. Ovde zagradi ne moram da pišem, svejedno, samo ću ovako ovo da prepišem, x na kvadrat minus 9x plus 22 da je jednako 2 puta. Ovo rešavamo i razvijamo po formuli za kvadrat binoma. To će biti prvi na kvadrat, minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Opet levu stranu prepisujemo. Ovde množimo sve sa dvojkom, to je 2x na kvadrat, 2 puta minus 10, to je minus 20x, i 2 puta 25, to je plus 50. Sad sve ovo prebacujemo da nam bude sa desne strane jednakost, imat ćemo 0 jednako 2x na kvadrat minus 20x plus 50, minus x na kvadrat plus 9x minus 22, i to sad malo sredimo, 2x na kvadrat minus x na kvadrat, to je x na kvadrat minus 20x plus 9x, to je minus 11x, imamo plus 50 minus 22, to je plus 28, i to treba bude jednako nuli. X1, 2 će biti jednako 11 plus minus koren iz 11 na kvadrat je 121, minus 4 puta 28, 4 puta 28 je 112, kroz 2, to je 2 puta 1, odnosno 2x1, 2 će biti jednako 11 plus minus koren iz 121 minus 112, to je 9, koren iz 9 je 3, pa kroz 2, prvo rešenje je 11 minus 3 je 8, pa kroz 2, prvo rešenje je 4, drugo rešenje je 11 plus 3 je 14, pa kroz 2, dakle drugo rešenje je jednako 7. Da vidimo što se tiče uslova našeg zadatka, prihvatamo sva rešenja tako da x veći ili jednako 5, dakle ovo rešenje 7 prihvatamo jer je tu x veći ili jednako 5, a ne prihvatamo ovo prvo rešenje da x jednako 4. Sada rešavamo sledeći zadatak, opet ovaj zadatak ima dva uslova. Prvi uslov je da ovo što se nalazi unutar ovog korena će morati da bude veći ili jednako nuli. Ja ću za početak to da izjednačim sa nulom, pomnožim sa minus 1 i rešavamo ovu kvadratnu jednačinu, dakle bit će x na kvadrat plus 6x minus 4 da je jednako nuli, x1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus koren iz 36 plus 16 kroz 2, x1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus koren iz 36 plus 16, to je koren iz 52 kroz 2, x1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus 52, možemo da napišemo kao 4 puta 13, koren iz 52 je koren iz 4 puta koren iz 13, koren iz 4 je 2, pa će to biti 2 koren iz 13 kroz 2, x1, 2 će biti jednako, gore izvučemo dvojku ispred zagrade, u zagradi će ostati minus 3 plus minus koren iz 13, pa kroz 2 skratimo ovu dvojku i ovu dvojku, x1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 13, to je prva stvar koja je uslov. Sa druge strane, drugi uslov, imamo da x plus 4 mora bude veći ili jednak od nule, odnosno da x bude veći ili jednak od minus 4. I sad, što se tiče ove kvadratne jednačine, prve što smo dobili, da nacrtamo da vidimo kako to izgleda. Nama će ova grafik funkcije će biti konkavan. Zašto će biti konkavan? Zato što ovde uz x na kvadrat je predznak minus, pa ćemo imati situaciju da funkcija izgleda ovako. Prva nula je minus 3 minus koren iz 13,
druga nula je minus 3 plus koren iz 13 i ovdje će biti pozitivne vrednosti, a sa druge strane ovdje ćemo imati po ovom drugom delu da x mora bude veće od minus 4, da imamo gdje se to minus 4 nalazi, minus 4 će se nalazi ovdje negdje, dakle x će morati bude veći ili jednak od minus 4. I onda dobijamo da je naš domen, odnosno da ćemo prihvatati sva ona rješenja koja se nalaze između minus 4 i koren iz 13 minus 3. Dobro, sada ćemo da kvadriramo levu i desnu stranu ove naše jednačine. Imaćemo da je 4 minus 6x na kvadrat jednako x plus 4, pa sve to na kvadrat, odnosno 4 minus 6x minus x na kvadrat će biti jednako x na kvadrat plus 8x plus 16. Sve prebacimo sa desne strane jednačine, sa leve će ostati 0, a ovo sve što prebacujemo menjamo mu znak, pa će ovdje biti minus 4 plus 6x i plus x na kvadrat. X na kvadrat plus x na kvadrat to je 2x na kvadrat, 8x plus 6x to je plus 14x, 16 minus 4 to je plus 12 i to treba bude jednako nuli. Možemo ovu jednačinu da podelimo sa 2x na kvadrat plus 7x plus 6 jednako nuli, x1, 2 jednako minus 7 plus minus koren iz 7 na kvadrat 49 minus 4ac, to će biti 4 puta 6, to je 24, pa kroz 2, x1, 2 jednako minus 7 plus minus koren iz 49 minus 24, to je 25, koren iz 25, to je 5, pa kroz 2, x1 jednako minus 7 minus 5, to je minus 12, pa kroz 2 minus 6, x2 jednako minus 7 plus 5, to je minus 2, pa kroz 2, to je minus 1. Dakle, dobili smo ovdje dva rješenja naše jednačine, da vidimo da li nešto prihvatamo, da li nešto odbacujemo. Prihvatit ćemo samo ovo rješenje da je x2 jednako minus 1, ovo drugo odbacujemo jer ne pripada našem domenu. Naš domen je između minus 4 do koren iz 13 minus 3. Ovo koren iz 13 minus 3 je neki malo manji pozitivan broj, možda negde oko jedinice, sada da ne licitiramo. Sljedeći zadatak, koren iz 2x minus 1 da je jednako x minus 2. Sad smo se već navežbali, dakle tražimo uslov da ovo što je unutar korena mora bude veći ili jednako od 0. Dakle, 2x će morati bude veći ili jednako od 1, x će morati bude veći ili jednako od 1 polovine. A sa druge strane, ovo što je sa desna mora da bude također veće ili jednako od nule, dakle x minus 2 će morati bude veće ili jednako od nule, odnosno x će morati bude veće ili jednako od 2. Znači, sa jedne strane imamo ovdje jednu polovinu i rješenja će morati budu veće od ili jednaka toj jednoj polovini, a sa druge strane imamo da će morati budu veća ili jednaka od 2, tako da ćemo prihvatati sva ona rješenja koja se nalazi između dvojki plus beskonačnosti, naravno uključujući dvojku. Sad uzmemo i kvadriramo ovo i dobijemo da je 2x minus 1 jednako x minus 2, pa sve to na kvadrat. 2x minus 1 će biti jednako x na kvadrat minus 4x plus 4. Sve prebacujemo sa desne strane, x na kvadrat minus 4x plus 4 minus 2x plus 1. I sad to malo sredimo, x na kvadrat prepišemo, minus 4x minus 2x, to je minus 6x, 4 plus 1 je 5, to treba bude jednako nuli, x1, 2 je jednako 6 plus minus koren iz 36 minus 20 kroz 2, x1, 2 će biti jednako 6 plus minus koren iz 36 minus 20, to je 16, koren iz 16 je 4, pa kroz 2, prvo rješenje je 6 plus 4, to je 10, pa kroz 2, to je 5, a drugo rješenje je 6 minus 4, to je 2, pa kroz 2, drugo rješenje je 1. Dakle, ovo rješenje odbacujemo jer prihvatamo sva rješenja koje se nalazi između 2 i plus beskonačno, 5 se nalazi između 2 i plus beskonačno, tako da to rješenje prihvatamo. Sada radimo peti zadatak. Peti zadatak ima uslov da sve ovo što se nalazi unutar korena mora bude veći ili jednako od nule. Prvo za početak to izjednačimo sa nulom, pomnožimo sa minus 1 da bismo lepše sredili jednačinu, promenimo znakove, to će biti x na kvadrat plus 4x minus 6 da je jednako nuli,
rešimo tu kvadratnu jednačinu, to će biti minus 4 plus minus koren iz 4 na kvadrat, to je 16, plus 4ac, to će biti 4 puta 6, to je 24, pa kroz 2, x1, 2 će biti jednako minus 4 plus minus koren iz 40 kroz 2, x1, 2 će biti jednako minus 4, 40 mi možemo napišemo kao 4 puta 10, pa će koren iz 40 biti kao koren iz 4 puta koren iz 10, koren iz 4 je 2, pa će to dakle biti 2 korena iz 10, pa kroz 2, x1, 2 je jednako, možemo dvojku da izvučemo ispred zagradu, zagradi će ostati minus 2 plus minus koren iz 10, pa kroz 2, skratimo dvojku i dvojku, x1, 2 će biti jednako minus 2 plus minus koren iz 10. Sad kako bi izgledala ta kvadratna parabola, dakle imali bismo dve nule, prva bi nula bila u tački minus 2 minus koren iz 10, a druga bi bila u tački minus 2 plus koren iz 10. Ta kvadratna parabola bi bila ovako, išla bi da kažemo konkavno, zato što uz x na kvadrat je koeficijent negativan i tražimo sve pozitivne vrednosti kad je veće od nule, znači to je veće između ovoga minus 2 minus koren iz 10 i minus 2 plus koren iz 10, to je sa jedne strane, a sa druge strane još jedan uslov imamo ovog zadatka, to je da ovo x plus 4 mora bude veći ili jednako od 0, odnosno x mora bude veći ili jednako od minus 4. Minus 4 se nalazi ovde negde, pa znači pod uslovu zadatka sve mora bude veći ili jednako i od toga, tako da ubacujemo to u naše rešenje i presek ova dva uslova je da ćemo prihvatati sva ona rešenja koja se nalaze između minus četvorke i koren iz 10 minus 2, uključujući naravno ta dva broja. Vraćamo se na naš inicijalni zadatak, ovde ovo kvadriramo, imat ćemo 6 minus 4x minus x na kvadrat, jednako x plus 4, pa sve to na kvadrat, 6 minus 4x minus x na kvadrat, jednako x na kvadrat plus 8x plus 16, sve prebacimo sa desne strane, ovo prepisujemo što je sa desne, a ovo što je bilo sa leve menjamo mu znak, x na kvadrat plus x na kvadrat biće 2x na kvadrat, 4x plus 8x to je plus 12x, 16 minus 6 to je plus 10, da je jednako nuli, delimo od celu jednačinu sa 2, dobijemo da je to x na kvadrat plus 6x plus 5 jednako nuli, x1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus koren iz 36 minus 20 kroz 2, x1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus koren iz 16 je 4, pa kroz 2, prvo rešenje će biti jednako minus 6 minus 4, to je minus 10, pa kroz 2, prvo rešenje je minus 5, a drugo rešenje je minus 6 plus 4, to je minus 2, pa kroz 2, drugo rešenje je minus 1, da vidimo šta ovde pripada od tih rešenja našem uslovu, minus 5 ne pripada jer se nalazi van ovog intervala od minus 4 do 10, koren iz 10 minus 2, znači njega odbacujemo, a koren iz 1 prihvatamo jer se koren iz minus 1 se nalazi u ovom intervalu, tako da to rešenje prihvatamo i ovo je rešenje naše iracionalne jednačine. To je to za sada, pozdrav!